Zamisli sad tebi neko da kaže večeras kad dođeš kući, bit će jedan čovjek ispred vrata sa jednom letvom i klepit će te po glavi. Kaže, ti bi poludio do uveče razmišljujući koji je to čovjek, kolika je ta letva, koliko će jako da mu udari i zašto će da mu udari i tako da. A ovako, kaže, on te klepne, možda i ti klepneš njega, to traje minut, dva i kraj priče. Dakle, nije normalno da znamo budućnost. Evo jedan banalni primjer. Lako ćemo za letvu. Nije normalno da znaš dobro. Od dobra čovjek može da poludi. Da ti sad neko kaže, znaš šta,